Zaposleni u policijskoj upravi Crveni krst, istoimenoj gradskoj opštini, održali su danas sportsko nadmetanje. Ovo je samo uvod, jer će veliki turnir koji će biti održan 7. maja na dan opštine, Sveti Marko kada je, tada će učestvovati na tom turniru i predstavnici fudbaleri našeg univerziteta, niškog, profesori i fudbaleri iz vatrogasnog doma. Današnja utakmica odigrana je pod parolom neka pobedi, ko je bolji. Predsednik gradske opštine Crveni krst kaže da je ovo jedan od načina za relaksaciju radnika od stresnih svakodnevnih aktivnosti, stoga rezultat i nije bio važan.